Po rečima reditelja, ovo je jedan modern Peter Pan, gde je u glavnu ulogu stavljena i Wendy, što znači da je težište malo prebačeno sa Petra Pana i njegove priče. Ova predstava ima i poučnu notu. Mislim da to jeste vrlo važno. Svaki put kad glumac stane na scenu, svaki put kad reditelj dođe na probu i krene da radi sa glumcem, sprema i šalje neku poruku. Dečje pozorište ima tu taj divan zadatak i tu divnu odgovornost da tu poruku šalje upravo onima koji dolaze. Jedan od likova u predstavi je glumac dečjeg pozorišta Branislav Trifković. Vrlo malo ljudi ima tu neku sreću da se bukvalno vrati u detinjstvo. A meni se to desilo. Znači, to je jedna istina, jedan kroz jedan. Znači, mi smo od samog početka počeli da se igramo. Peđa je dopustio nama i našoj mašti da uradi ono sve što želi. I ja sam mu na tome neizmjerno zahvalan. Prvi put u dečijoj predstavi igra i glumac Narodnog pozorišta Vladimir Grbić. Sjećam se kada nas je negde na prvoj probi, čini mi se, Peđa Štrbac pitao šta je za nas Peter Pan. Ja sam mu tada rekao da je za mene Peter Pan u stvari strah od odrastanja i neprihvatanje odrastanja. Tako da je glavna priča ovde se temelji na neke dve krajnosti. Tu pre svega mislim na Petra Pana i Wendy, mada tu su i ostali likovi kao neki delovi, ajde da kažem, određene istine. Predstava Petar Pan je poklon svoj deci i roditeljima za Dan grada. Počinje u 18 časova, a sve karte već su podeljene.